Evropska komisija je predložila novu uredbu o vanrednim situacijama za rešavanje visokih cena gasa u EU i sigurno snabdevanje ove zime. To će biti urađeno kroz zajedničku kupovinu gasa, mehanizme ograničavanja cena na berzi gasa, zatim kroz nove mere o transparentnom korišćenju infrastrukture i solidarnosti između država članica, kao i kontinuirane napore na smanjenju potražnje za gasom, saopštila je predsjednica von der Leyen. Znamo da smo jaki kada nastupamo zajedno, zato među prvim stvarima ističem da smo zajedničku kupovinu učinili operativnijom. Mi znamo da je potreba Evrope za gasom veoma velika, zato je logičnije da umjesto da se međusobno nadmašujemo u ponudama, zemlje članice i kompanije bi trebalo da udruže svoje snage i zato danas predlažemo pravne instrumente za smanjenje energetske potražnje. Pored toga, osposobljavamo kompanije i da uspostave konzorcijum za kupovinu gasa. U plenarnoj sali se govorilo i o povećanom broju migranata u Evropskoj uniji. Određeni broj granicu prelazi upravo preko zapadno-balkanske rute, saopštila je evropska komesarka za unutrašnja pitanja Ylva Johansson. Imali smo vrlo pozitivnu i konstruktivnu raspravu sa Srbijom po pitanju usaglašavanja sa viznom politikom Unije. Sa nekim zemljama će se harmonizovati ovog meseca, sa nekima do kraja godine, a sa nekima na proleće. Mislim da je to dobro, ali svakako što brže to bolje, jer neke naše zemlje članice, na primjer Austrija, Belgija, Slovenija, ali druge su sada zaista pod pritiskom od strane ljudi koje verovatno nisu izbjeglice. Energetska i migrantska politika nisu jedine dve teme ovo nedeljnog plenarnog zasedanja Evropskog parlamenta. Za sredu popodne zakazana je rasprava o Zapadnom Balkanu i to u svetlu prošlonedeljnih izveštaja paketa o proširenju koje je predstavio evropski komesar Oliver Varhelyi. Iz Strasbura za RTV, Ivan Ilić.